I čao drugari, tu smo sa najtalentovanijim igračem naše omladinske škole. Andrija Maksimović. Andrija, znaš šta radimo? Penale. Jeće me dobiti? Obavisno. Normalno. Dobro, ajmo. Tvoj nadimak je dosta specifičan, nisam za čovjek bi rekao si najtalentovaniji. Kako te zovu? Messi. Messi, jel tvoja igra tako i nekako ono, izgleda kao Messi? Pa da. Evo, ajde ti prvi. Može. Ajde. Imamo 5 penala. Ti ćeš prvi promašiti. Pa jesam... Dobar! Dobar udarac. Jedan si promašio, sad ću ja. Zamolio bih te da opišeš najlepši gol u Zvezdi, pošto znam da si tu. Sada? U Zemun. Tako je. Ja sam bar pogodio gol. Može. Pa brate, jesi mi opisao gol? Pa gol je brate, neverovatno. Joj, majko moja. Tad su pobedili 5-0, najmlađi u ligi, čuli ste. 4. mesto. Lepo. Daj mi loptu neku drugu, ovo je bušna, brate. Mašiš ga. Pošto ste ove godine rotirali kapitene, na kojoj ste utakmici bio kapitan? Novi Beograd. I pobedili ste, ali tako? 1-0. Da. A daj, brate, kazni. Znači svaku sam te pročitao do sada. Daj mi tu. Partizan. Da. Dobre, koliko je 2-2? 2-2. Jege nek, 2-2. Samo ću te pitati, dobro, neću te pitati za idola, ti je Messi, jel' tako? A omiljena ekipa posle Zvezde? Barca. S kim se najbolje sporazumeš van terena? Van, sa Cveletom. Sa Cveletom. Veliki pozdrav za golmana, svega i svačega, znači to je golman kadeta grafičara, pionira grafičara, bit će to najveći golman Jovana Miladinovića koji nažalost danas nije s nama zato što je povređen. Mi mu želimo što brže oporavak i da ga što pre gledamo u našem dresu. Ti šutiraj. Desno! Drži. Reći nešto za Jovana. Ma, samo mu želim brzo oporavak. Samo toliko. Kako je ovo bocam? Nisam ja teo da bocam. Nisam teo da bocam, ja pokušam tako kao da ga zeznem. To su moje bolesne taktike. A s kim se najbolje sporazumeš na terenu? Dušana Kević. I hoćeš ovu ili ovu, pošto je busa? Čudno da. Levo, levo, levo. Ne, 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 desno. Ma sredina, 100%. Sredina! Šefovski. A gde je neka bocka? Pa nema je danas. E, rekli su mnogi da si najbolji igrač FIFA, to tačno? Jeste. Ja sam bolji. Levo, šutira. Levo ću šutnuti. Levo, levo, pa ću da ti kažem. A kažem ti levo. Pa moja levo. Mašiš. Aj brate, maš, ja ga dam, gotovo, pobedim. I onda mogu da se hvalim, sam pobedio najboljeg izvođača penala kog poznajem. Ne, sad će desno, moje desno, veruj mi. U 100 evra. Kako sam... Ja ti nam budem golman.
A ko ti idol iz Zvezde? Ben. Ben. E, pardu. Ben. Kada se kamera pokazuje gde je. Ja. A na meni je sad najveći pritisak. Evo, evo. A? A što ne slušaš nas dvojicu? Mi ti svaku pokažemo. Pa vidim kako niš jedan penal da mi si skinuo. Ajmo Messi, ajmo Messi. Maši sine. Desno! Ja ne znam što je se tako te sine, stvarno. Messi, ako nijedan od nas dvojice ne promaši, gotovo, nerešeno. Ako ti promaši, ja moram da ga dam. Maši, maši, maši! Brate, ti se baciš 10 sekundi ranije. Ali tu iko sad ne slušaj. Mislio si da će me lako pobediti. Pa da. Brate, ali dobro, bio si blizu da on malo zna da brani. Šalim se. Najbolji golom kog sam vidio, slažem. Da. Posle Jovana Miladinovića, kom želimo brzo oporavak. Ovo je ništa, ja želim da se sad oporavite kraj polusezone i da osvojite titulu sljedeće sezone. Hvala. Drugari, vidjeli ste nerešen rezultat protiv, ja ću reći, najtalentovanijeg momka u našoj omiljenskoj školi, barem što se tiče 2007. godišta. Vama ako se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. Ćao, drugari!